opalim te golim. Baba, daj mi turčina. Jebo te ot. Babo. Ti čuo, pa sram te bilo, barabo, da li imaš neki posao drugi? Reci mi da li imaš neki posao drugi. Babo, daj glavu. Jebala te moja glava. Daj ti glavu, ludaku. Ti daj glavu kad ne znaš šta radiš. Idi negde zaradi pare, slep te slepavi. Idi, govori nešto. Babo, daj glavu. Jebala te glava. Daj turčina onoga, daj onoga. Jebo te turčin. Jel to Ustaša onaj tvoj? Jebo te Ustaš. Deće, gori Ustaš nego što si ti. Gori Ustaš nema. Daj mi Stojana. Evo, gori Ustaš nema. Daj mi Stojana. Jebo te Stojan. Pa daj mi da ga čujem. Jebo te on. Babo, daj glavu. I svi te redom jebali cela Jugoslavia. Znaš, kad ti tako pokvaren, pokvareno si stvorenje, pa to više nema gde. Govoriš lepce. Daj mi Stojana, bre. Ma, govori, bre, da platiš kad tražiš nekog na telefon. Govori. Babo. Govori, ajde, priče šta ćeš. Ma govori, nemoj da hrčeš. Hrkao da Bog zna na tvoje dete, pa ga jebao i ne stidalo ti se skurca. Sram te bilo, barabo. Nesrećo, svinjo, od čoveka. Kletvo. Idi bre na ratište, pička ti materina. Na ratište. Ma govori bre, ne košta mnogo. Govori, ja imam pare da platim. Daj mi Stojana. Ma jebo te on. Idi ga traži ko ti treba. Daj mi Stojana na telefon. Ma idi ga traži ko ti treba. E znaš? Babo. Šta je? Daj glavu. A ako me da dam glavu? Turčinu. A ko ti to tamo govori u sale, pička ti materina? Govoriš lepše. Daj mi turčina. Ma govori bre. Ti pričaj šta ćeš. Ma daj mi Stojana bre. Ma pričaj šta ćeš. Pa hoću s njim da pričam, neću tobom. Ajde, pričaj šta hoćeš. Ma daj mi Stojana. Ma ne može. Što? Ja. O. Pa da bome. Kućeš kurac. Pa daj mi Stojana da ga jebem. Da ga jebeš? Pa da. Pa vidiš kakva si svinja, vidiš kakva si ruglo u svetu, pa to živ čovek neće da govori. Živ čovek neće to da kaže, pametan onaj. Za nikad ništa, ti znači da nisi pametan u mozak. Daj mi Stojana. Ma govori šta ćeš. Pa da ga jebem. Da ga jebeš? Pa da. Pa jebi tvoju čerku pored tebe. Ma daj mi Stojana. Ma ju jebi bre. I tvoju čerku pored tebe. Kuće ti kura Stojan kad muški. Baba. Maš. Baba. Maš. Baba. Maš. Daj mi Stojana. Maš. Ja ne umijem da hrčem. Daj. Pička na novu košulju. A? Daj mi Stojana. Ma šta se smije jest, govori šta se. Daj mi Stojana ga jebem, ajde. Ma, jebi čerku svoju. I majku, i sestru, i sve živo. Šta će ti Stojan muški? Pa da ga jebem. Znači ti si feder. A? Pa da. Pa jesi. Ozbiljno, pa jesi. Pa ozbiljno ti ja i velim. Šta će ti Stojan? Ti jebi čerku i sestru i majku. Jel imaš? A? Ajde hrči. Ja ne umem da se smijem. Bagatelo, svinjo. Svinjo čoveka. Svinja si, baraba si. Više nema gde. Nema gde kakav si. Evo, baraba. Daj mi Stojana. Ma jebo te on. A gde ti je Stojan? Jebo te on, umrao. Nije kod Radenka otišao, nije. Umrao Stojan. Jel? Pa jeste. Pa pričao sam s njim prekoče. Onaj tamo piči. E, znaš? Teraj. Ajde, govori. Ma pričaj, bre. Baba. Molim. Opalim te golim. Opalim i ja tebe golim.
Stoj, ja ne umijem da opalim. A? Daj mi Stojana, pa dosadna si. Pa samo ti umeš da upališ. Dosadna si ko proliv, daj mi Stojana. Ma dosadan si ti ko proliv, pa lepše. Pa daj mi Stojana, mala ne, dosadna si. Ma jebo te Stojan. Idi, umro onaj Stojan tamo, pičić. E, znaš? Ma, meni treba tvoj Stojan. Ja ne znam, ja ne imam Stojana. Ma. Imam srećka. Ajde, Vasići, ne selite, daj mi Stojana. Ma jebote, Vasić. Ma jebem li te u namja kosi. Kosi? Volim da te zezam. Ajde, zezaj me. Evo, volim da te zezam. Sašo, jebem li te u vilicu. E, znaš? Održ, gledaj svoje probleme po kuće. Oprem dobro. Oprem i ja tebe dobro, znaš? I ja za tebe oprem dobro. Ajde, gledaj probleme po kuće. Probleme gledaj. Ne znaš ti ko sam ja. Znam ja ko si ti. Evo, sram te bilo. Naću te ko ne znam. Samo čekaj. Smrknut će ti se uskoro, to da znaš. Pa ti kažeš da znaš ko sam. Sve će da ostavi, samo će da ide da traži da li ima vlast u ove države. To da znaš dobro. Jel? Sve će da platiš i najzad ima da ti ti isključi telefon. Ju. Eto, budi ubeđen što ti ovak šuntava baba kaže. Jesi razumeo? Teraj. Češ još? Ne znaš ti ko sam ja. Pa govori. Pa ne, ti kažeš da znaš. Ma znam ja ko si ti. Znam ja. Aj zdravo, dosadno si. Marš, govori još tako. Zove. Alo. Alo. Deda Mraz mi treba. Jebem ti povoj. Da si skočio i pičku i kurac koji te napravio. Daj ba. Jebem ti se puna usta. Šta ti više činim? Daj mi Deda Mraza. Jebem te usta, lopovska. Brzo mi daj Deda Mraza bre. Uš jebem te usta. Daj mi Deda Mraza na telefon. Uš jebem te barabo, vašljivko. Kako će nosi torba ako ima kilu? Daj mi Deda Mraza vamo. Jebem te usta, vašljiva. Daj Deda Mraz. Uš jebem te, vašljivko. Daj mi Deda Mraza bre. Vašljivko, usta, vašljiva. Alo bre. Jebem te usta, glad. Daj mi Deda Mraza, iserem mu se u bradu. Jebe, seri se ti na tvojem ostu bradu i jebao tvoju čerku od kila. Daj mi Deda Mraza. Jebem te usta, polu.